Po svojem Košiću, došlo je vreme, prvenstvo počinje, radilo se dobro, jedno vreme ste imali problem zbog sajma knjiga, ali to je što je, imali ste i neke trening utakmice. Evo generalno, vi ste čovjek od iskustva, da li smo spremni za nastavak prvenstva kojem imamo ambicije da vratimo prvu ligu? Pa jeste, ja mislim da su pripreme odlično odrađene, da smo iskoristili ovo vreme dok je bila hala zauzeta i poslužilo se lepo vreme, izašli smo na Keju pored Nišave, odradili treninge, kasnije smo ušli u halu, odigrali nekoliko prijateljskih utakmica, odigrali smo utakmicu protiv ekipe iz Sofije, u Dimitrovdu pobedili sa 4-2, odigrali protiv ekipe Kopernikusa, u Nišu izgubili 4-1 i igrali u nedelju protiv ekipe iz Knjaževca koja je u trećoj ligi i pobedili sa 5-0. Trener Dragan Stanković je pružio svim igračima šansu da se pokažu. Mislim da su momci odlično radili i već u nedelju nas očekuje možda i najbitnija utakmica cele sezone protiv ekipe Wintersporta. Igramo u nedelju od 21 sat u hali Mika Antić. Mislim da će ta utakmica da odredi dalji tok i redosled na tabeli. Što se tiče kupa... Samo još ovo da vas pitam, atmosfera kod nas, svi su tu, svi koji su u ekipi bili tokom priprema, svi su zdravi, svi spremni? Svi su zdravi, spremni, napustio nas je jedino Nikola Stanković, koji nije mogao da odgovori obavezama dolaska na trening, pošto je na fakultetu u Nišu, nismo hteli da remetimo i da, pošto je uvek bio korektan, i dolazio je svaki put na treninge, ispoštovali smo ga maksimalno, pustili smo ga da ide i da pređe u prvoligašku ekipu Kopernikusa. Nadamo se da će tamo da nastavi da igra odlično kao što igra i ovde. Zaslužuje to svojim ponašanjem i igrama ovde u Pirotu. Ostali su svi zdravi, spremni i očekujem da pruže maksimum na utakmici protiv Wintersporta. Wintersport bolji, slabiji? Pa Wintersport, u odnosu na prvi deo, mislim da su ostali isti, malo neću da pričamo, trebalo je utakmice i imali smo informaciju da bude registrovan protiv Bora, pošto su joj odložili da bude registrovan na 3-0 za ekipu Bora, međutim odigrali su tu utakmicu u subotu gde je ekipa Wintersporta pobedila sa 6-1 i ostala u trci za prvo mesto. Nama je tu samo da gledamo svoje dvorište i da radimo, da treniramo. Mislim da se dobro radi i očekujemo dobre rezultate. Imate kup utakmice? Pa evo, pre 5 minuta su mi javili iz Fudbalskog saveza Srbije. Nastavlja se kup i mi igramo protiv ekipe Big Nice. Sa domaćini smo, utakmice će se igrati najverovatnije u sredu, utorak ili sredu. I ovde kod nas? Ovde kod nas, trudit ćemo se da izbacimo prvoligašku ekipu.